Poštovani gledalci Partizanove televizije, evo poslednjih, ne mogu da kažem meseci, pa već sigurno godinu dana imamo ideju da krenemo sa realizacijom emisije Crno-beli u svetu. Međutim, uvek se nešto ispreči ili dođemo na neku novu ideju ili jednostavno ne možemo da napravimo dobar tajming sa našim fudbalerima koji se nalaze širom sveta. Sećate se da smo pre nekoliko meseci razgovarali sa Filipom Kljajićem, ali ne uživo, već putem jednog priloga koji smo obradili za vas, ali smo nekako danas odlučili, kako je krenulo lepo vreme, da ipak ovaj novi projekat postavimo na noge. Neki naš plan je da možda ne svake nedelje, ali svake druge nedelje razgovaramo sa nekim od naših bivših fudbalera. Evo ja gledam sada trenutno laptop koji se nalazi ispred mene, budući da očekujem da mi se iz Saudijske Arabije uživo uključi desni bek Partizana nekada, koji je otišao predno 7 meseci u Saudijsku Arabiju, a to je Nemanja Miletić. Biće ovo jedna zaista interesantna priča i neki bivši fudbaleri Partizana, ali večitog rivala su tamo. Kako izgleda fudbal u Saudijskoj Arabiji, da to baš nije onako, kako kažu, divlja liga, već jedan uređen sistem koji čak ima VAR. Mislim da ćete najbolje čuti u ovom razgovoru sa našim, kako smo ga mi ovde zvali, Ćelavim. I 1-1! Miletić 1-1! Volim Partizan, samo Partizan, Partizan, moje drugo ime je. Volim Partizan, samo Partizan, Partizan, volećemo za uvek, ale, ale, ale. Nemanja, evo ja sam sad uradila najavu za ovu emisiju i na kraju sam rekla razgovarat ćemo sa našim bivšim igračem, desnim bekom, Nemanjom Miletićem, koga smo svi zvali Ćelavi. I možda je ovako malo neformalniji razgovor, ali to je neki nadimak koji tebe prati već godinama, ali tako? Pa jeste, ja sam, što se kaže, prepoznatljiv po tome i dosta njih stvarno me zovu tako i ne smeta mi uopšte što sam dobio taj nadimak, baš naprotiv, nekako mi je baš simpatičan, tako da, kao što ti kažeš, nekako mi je stvarno, baš zato što sam ga dobio, eto, Partizanu od navijača Partizana, tako da mislim da me pre niko nije zvao, svi su me zvali Mileta, niko nije zvao. Aha, čekaj, znači nisam znao, znači taj nadimak u stvari je krenuo kada si došao u klub, je li tako? Pa da, možda me jedan ili dva druga su me tako zvali Ćelavi, ali to je baš krenulo u Partizanu. Inače, svi su me zvali Mileta i svi su me znali kao po tim imenu, stvari, tako da, to je s nadimkom, tako da, eto, prvi put su me zvali navijači Partizana i eto, ostalo je tako. Da, čak si u telefonu svih igrača upisan pod nadimkom Ćela. Ćelo, evo, nekih 7 meseci je prošlo, ali tako, od kad si otišao iz kluba, čini mi se da si ugovor negde potpisao septembra 20. 2020. godine, nekako je brzo prošlo. Pa, neverovatno brzo. Ja sad kad računam da je prošlo 7, sad će i 8 meseci, bukvalno nemam taj osjećaj nekako kao da sam pre 2 meseca otišao iz Partizana. Sve mi je nekako blizu, ali što se kaže, vreme leti, tako da eto, već ima 7-8 meseci kako sam otišao iz Partizana i da, kao što si rekla, potpisao sam ugovor u septembru i tačno sad će možda i 8 meseci kako sam otišao iz Partizana. Takođe, u uvodu ove naše nove emisije Crno-beli u svetu, rekla sam da ćemo razgovarati o Ligi Saudijske Arabije, zato što, naravno, kada nisi direktno u svemu tome, kada ne pratiš, onda se tu pojavljuju kontroverzne informacije. I ona prva asocijacija jeste da je to divlja liga, da nema nikakvog reda. Međutim, rekao si mi u jednom razgovoru da apsolutno je suprotno, da tamo čak postoji VAR, da su savršeni tereni, da je sve onako što bi se reklo pod konac, je li tako? Pa iskreno, stvarno, totalno drugačije od toga što pričaju. Baš totalno, ajde, neću reći 100%, ali eto, 80% je totalno drugačije od toga što pričaju. Stvarno sam, mislim, i ja kad sam dolazio, ja sam isto te priče slušao i čuo, ali kada pogledate koji sve igrači dolaze ovde da igraju fudbal, naravno, dolaze zbog, da se ne lažemo, dolaze zbog novca, ali zato što je lepo je da, lep je život ovde i fudbal je stvarno, stvarno top. Zato što u svakom klubu, jer ovde stvarno, što se tiče financija, su svi stabilni i svaki klub i klub koji ispada i klub koji se bori
za titulu, mogu da dovedu bukvalno kojeg hoćete igrača, tako da sve je, tereni su perfektni, sportski centri, sve stvarno se premnogo se ulaže u fudbal. I sad su neka istraživanja izašla, baš pre 7 dana izašla na ovoj jednoj poznatoj saudijskoj stranici, da je u toj Aziji Saudijska liga najjača, tako da stvarno što se toga tiče, to su stvarno priče i ko dođe ovde misli da će lako, može tako lako isto da se vrati, dakle i došao, tako da iskreno stvarno ja sam imao problema u prve 3 utakmice, onako nije da sam se ja opustio, ali mislio lako ćeš. Da, lako ćeš, ali u stvari je, baš mi je bilo onako, što se kaže, ako se ne skoncentrišete 100% i ako ne stvarno ne radite to kako treba, mislim da stvarno možete da se vratite odakle ste i došli, jer stvarno oni je totalno, još jednom kažem, totalno drugačije kao što pričaju, tako da hvala Bogu, sad sam se naviko, igram svaku utakmicu što mi je mnogo bitno i tako. Tako da su više priče to da je divlje nego da je stvarno ozbiljno. Krenuši od svega, kao što si rekla, i bar, i tereni, i stadion, i tako da stvarno ja sam oduševljen. Jel možemo da poradimo sa onim što smo videli u Kataru, konkretno u Dohi, kad smo bili na pripremama pre sada, koliko ima 2 godine, tako vreme brzo leti, da prosto ne mogu ni da vratim tačno vreme. Tiče, ok, to, ovde kod njih, na primer, sve fudbalski savez pravi svakom klubu, pravi sportski centar. Uh-huh. Tako da su svi delimično pravljeni po istom standardu. Da. I što se tiče velikih ovih glavnih terena za igranje utakmica, oni su stvarno savršenstvo, stvarno. Kad izađete da igrate, bukvalno vam je žao da zgazite na tu travu, koliko je stvarno, eto. Ja nekoliko puta sam izbacivao na Instagram kad krenem na trening i kad dođem na trening pa slikam teren, izbacim Instagram, stvarno dobijem neverovatan broj poruka koji ne mogu da veruju da je ovde tako, pogotovo što su uvek velike temperature i kako to uspeju da održavaju. Tako da kod njih ovde ima jedan princip koji menjaju podloge zavisnosti od, ne znam, od lupam, od za neki zimski period imaju jednu travu, za taj letnji imaju drugu i tako da stvarno što se toga tiče, stvarno su, sve je top, stvarno jednostavno da igrate fudbal i da uživate. Ajde da razrešimo još jednu laičku dilemu, za nas su sve to Emirati, ali u stvari to nije, to su različite države, al' tako? Pa da, najveća država ovde ti je ono, kako se kaže, Saudijska Arabija, sve te manje zemlje su na tom poluostrvu Saudijske Arabije, tako da kad kažete Saudijska Arabija, svi pomisle na Dubaj. Da. Ali to je sasvim druga zemlja, to su Ujedinjeni Arapski Emirati, ovo je Saudijska Arabija, tako da, ali to je sve delimično, sve to delimično blizu, meni je Dubaj blizu, bukvalno na sat vremena, ali ali nije ista zemlja i nije isto, ali može se reći da je sve blizu. Da. Danas je kod tebe 36 stepeni, ovde kod nas je 22, čini mi se, ali se kod nas vreme menja. Kako je trenirati i igrati fudbal? Mada čini mi se, koliko sam razumela, sada u mesecu Ramazana ste imali jedan period kad uopšte i niste imali utakmice, je li tako? Da, to ja nisam znao, na primer, to je pa generalno ovde u našem ovom gradu koji se zove Burajda, on je, da kažete, to je provincija Gasim, ona je jedna od najbogatijih tih provincija u Saudijskoj Arabiji i tu generalno kad tu imate možda samo 1 ili 2 meseca gde je, da kažete, malo hladnije, a to je lupom 20, 22 do 25 stepeni. I to je samo ta 2 meseca, ali sve drugo, na primjer, kao što ste rekli, što si rekla, sve mi je sad 35, 36, sad će da krenu temperature, možda da se još više da bude toplije, tako da šta si me pitala, sad sam se malo... Kako je trenirati po 36? Pa,
Pa generalno mi treniram uveče, zato što je nemoguće, jednostavno je nemoguće trenirati preko dana. Imali smo 6-7 treninge, sad kako dolazi sve toplije vreme, mi pomeramo za sat, dva, tako da su nam treninzi 9, pola, 10, kako kad. A sad za vreme Ramazana ja to nisam, na primer, znao da u sred prvenstva imamo, kako se kaže, tu neku pauzu. I mesec dana se ne igra fudbal, tako da smo imali, napravili smo dobre rezultate, imali smo 10 dana slobodno, tako da smo uspeli eto da imamo neki mini odmor u sred prvenstva, tako da evo sad se spremamo, ostale su nam još 4 utakmice i eto, to je to. Ti si jedan od sedmorice stranaca, ali tako, to je dozvoljen broj? Da. Da, ovde 7 stranaca je u svakoj toj ekipi. Tako da, još jednom kažem, svaki klub ima može dovede 7 stranaca, tako da je baš zbog toga mislim da je liga baš kvalitetna, jer sa svih iz celog sveta dolaze igrači da igraju ovde, tako da mislim stvarno se ulaže u sport i nerealno je mislim da će stvarno da budu bolji, kao što su pričali za Kinu, i to sad ja iskreno mislim da je Saudijska Arabija prestigla Kinu u svakom smislu. Još jedna informacija koju sam dobila, a ti me ispravi ako grešim, da čak i ovi klubovi koji se nalaze na dnu tabele, da njihovi igrači imaju po 2 miliona, da je to negde prosto neki standard, je li tako? Kod nas kada igrač ima 2 miliona, to je, ja ne znam stvarno da li i neko ima, ali tu je to je neki prosek tu, je li tako? Pa to je nije baš prosjek, manje je od 2 miliona, ali sam naveo sam primer igrača koji je igrao u italijanskoj ligi, koji je došao, koji je lupam u Italiji, ima 800-900 hiljada, milion, došao ovde na pozitivnicu, ima 2,2, a taj klub se bori sad za, opstanak. Mislim da je, kažem, matematički je još nije ispao, ali mislim da će teško da se izvuku, tako da oni ne žive, znati sami da oni ne žive od prodaje igrača, kao što u Evropi mora da se živi tako. Generalno oni imaju te financije, imaju jednostavno, zemlja im je takva gde imaju mnogo nafte i ne zavise, da kažete, od prodaje igrača, tako da stvarno mogu da svakom igraču da daju dobar ugovor. I isto, to je jedno, da se ne lažemo, to je možda jedno od toga što igrači dolaze ovde, ali stvarno je, što se kaže, što se toga tiče, to je možda malo i glupo da se priča, ali kad igrač dođe, sad još jednom se ponavljam, a svi misle da kad igrač dođe ovde da je to bukvalno kraj karijere i to, tako da ovde sasvim totalna druga priča, ko što naprati to što pričaju ljudi, da je ovde sve drugačije, da je divlje, da je sve, ja baš, eto, kažem, totalno kontro toga. Da. Kada si pomenuo stadione koje su po određenom standardu, naravno ni vas nije zaobišao COVID, zatvorili su zemlju, tako, apsolutno, da nije moglo ni da se uđe ni izađe, osim oni koji su imali VIP tretman u pravom smislu te reči. Da, jeste. Pa zemlja je bila u lockdownu pre nego što sam ja došao, to sam pričao sa ljudima ovde, bila je 6 ili 7 meseci u lockdownu. Znači, bukvalno niko nije mogao da izađe ni da uđe u zemlju. Tako da su, što se toga tiče, baš su iskontrolisali taj COVID i bukvalno na 35 miliona koliko ima država, oni imaju dnevno možda po 300, 400, 500 maks pozitivnih, tako da je to neverovatna cifra. I evo sad, već je prošlo koliko godinu i jače, tako da su, što se toga tiče, stvarno iskontrolisali sve i evo sad će navijači da se vrate na tribine, tako da polako se sve vraćaju. Mislim, ovde je stvarno sve u normalu, koji radi kafići, restorani i sve. Ali su ljudi vakcinisani? Pa, jesu, vakcinišu se ljudi, nas su, to jest od dosta igrača naših su se vakcinisali, jednostavno ko hoće može da se vakciniše, ali jeste, dosta ljudi se vakciniše generalno ovde i pre svega što se
možda se i kaže da, tu, eto, da su jednostavno iskontrolisali taj COVID i eto sad od 15. maja počinju ti internacionalni letovi, tako da se sve vraća u normalno, što se kaže. Rekao si, vraćaju se navijači, kako izgleda tu navijanje? Pa iskreno, ja još nisam osjetio aha, to, da, ti si. Ali nada se da ću sad brzo, zato što rekli su da će sada da vrate navijače, tako da iskreno željno iščekujem to, zato što gledao sam dosta klipova i gledao sam dosta ljudi mi priča o tome, da mnogo vole fudbal ovde i da je stvarno da ima dosta gledalaca, pogotovo kad igrate protiv tih mnogo velikih klubova kao što su Hilal i Nasr, ne znam ja, tu dođe bukvalno ima 50.000 ljudi, tako da je neverovatan osjećaj, tako da jedva čekam i eto, hvala Bogu, pa ću osjetiti to, nadam se. Da. Kasnije ćemo naravno govoriti i pričati o našem Partizanu, ali ono što me zanima, ove nedelje, jel tako, igraš derbi i to je interesantno protiv Tavambe. Jeste. Mi smo ovde u tom gradu koji uopšte nije mali, ima preko 600-700 hiljada stanovnika i u tom gradu su eto, dva kluba koje igraju Superligu, moj klub i Tavambin klub. Tako da, eto, igramo bukvalno sad derbi, to je isto stvarno kod njih jedna velika, mislim za grad, zato što je grad podeljen na naše i na njihove, tako da, bit će izuzetno, malo čudno, prvu utakmicu nisam igrao zato što sam imao kartone, tako da jedva čekam stvarno da igram, ne znam da ću da igram štopera ili beka. A šta igraš tu? Jel si tu kao štoper ili beka? Nisam pratila. Pa zadnje četiri utakmice sam igrao beka. Dobili smo zadnje četiri utakmice. Znači natrčao si se. I šef nije hteo da menja ništa, tako da, ali odigrao sam 25-26 utakmica. Možda sam 20 odigrao na štoperu, ali generalno ja sam došao kao štoper tu, ali to je sad i... Mislim da ću i dalje igrati štopera, ali eto, to je možda sad igrom slučaja ispalo tako. Šef ne žele da menja ništa, zato što imali smo dobre rezultate u zadnjih pet utakmica. Tako da, eto, budem igrao štopera, bit ću u direktnom udaru sa Tavambom. Ako ne, ali eto, zanimljivo. Evo, baš da se nadovežem dve stvari na toj zadnjoj liniji, jer bi ti nedostao tvoj cimer Bojan Ostojić, koji je poprilično tužan od kada ti nisi ovde, nema sa kim da pije kafu na način na koji je to pio s tobom. I drugo, sad sam zaboravila, nema veze, da, Tavamba uvek je imao specifičan styling ovde, je li to i moguće u takvoj sredini kao što u Saudijske Arabije? Moguće je, tako da mi živimo u jednom kompleksu ovde koji je... Za strance, tako? Samo je za strance i stvarno nam je prelepo ovde, bukvalno svako ima svoj apartman i imamo bazene, imamo sauna, džakuzi, svašta nešto, tako da nam je stvarno što toga tiče lepo i svi smo tu, bez obzira što mi igramo za jedan klub, oni igraju za drugi, tako da srećam se često sa njim i naravno vidim ga isto tako u svakakvim odevnim kombinacijama. Tako da mislim da to za njega uopšte, to jest za mene nije uopšte strano, zato što sam ga vidio u Partizanu i znam da je jednostavno takav, da to voli. I tako da eto, a za prvo pitanje, šta si me pitala? Je li ti nedostaje na toj zadnjoj liniji, a i u životu, Boki Ostojić? Čujemo se non stop, čujemo, svaki dan se čujemo, tako da nedostaje mi, uvek se ispričamo lepo, tako da ono... To je, mogu slobodno reći, moj brat, ceo život, proveli smo, ja mogu da kažem, jedan deo života sa njim, više sam proveo sa njim nego sa možda svojim roditeljima, tako da naravno, da se čujemo i održavamo kontakt, eto. Bili ste žestoki suparnici kada se igrao večiti derbi, i svi mi, i to je uvek tako, ali sada vas je nekako sudbina spojila da si sa Markom Marinom u istom timu. Kako to izgleda? Kako izgleda u stvari prvi kontakt sada, posle određenog vremena, to je verovatno onako se sleglo, ali to prvo saznanje da dolazi... Da, verovatno, iskreno, ja sam tu trenirao sam normalno, koji sve bio je Nikolić tu, kad je Nikolić otišao, upraznilo se jedno mesto stranca,
i sad pošto Tomarin igra u mnogo velikom klubu kao što je Ahli, imao je malih problema, tamo nije nešto igrao i izašla je, kako se kaže, situacija je tako ispala da je eto, naš predsjednik imao tako finansijskih sredstava, iskreno mi nismo verovali da će on da dovede, jer nam je baš takav igrač trebao. I to su sve bile priče, bukvalno za 3 dana se on stvorio tu i tako smo krenuli i počeli smo da, bukvalno to sad je bio pre 10 minuta tu, tako da smo blizu, smo on je preko puta mene i jednostavno, ja nikad sa njim nisam imao nikakav konflikt i to ja poštujem svakog mog protivnika kao što ću sad, ja volim mnogo Tamambu, Tamamba je strašna ličnost, ali eto to je fudbal. Nažalost, eto, na terenu se možda neće upoznavati tako dobro, sve to, respekt i sve, ali to je jednostavno fudbal, tako i sa Marinom, ali stvarno su sad nerazdvojni, tako da stvarno mogu da kažem za njega da je stvarno fenomenalan dečko i fudbaler takođe, tako da nam je mnogo pomogao i eto, to je eto, jednostavno fudbal je takav da je i zanimljiv, zato što eto, neka te spoji sa najvećim rivalima, ali eto, baš i zbog toga možda i zanimljiv. Pomenuo si Nemanju Nikolića, Takija, on je bio tu sa tobom u klubu, otišao je, sada je u Kazahstanu sa Bambijem, rešeta u Kazahstanu. Da, pa to je jednostavno tako, ovde je došao, stvarno je počeo da igra dobro, nimao sreću, stvarno nije mogu da kažem, nimao sreću uopšte, mogu je stvarno da mu se otvori sve i da da dosta golova i eto da ode u još neki veći klub, ali eto jednostavno je ispalo tako da nije, stvarno nimao sreće, evo kao što sad vidite, samo što je otišao u Kazahstan iz 5 utakmica je dao 5 golova, ja mislim, tako da opet to je fudbal, tako kažem i za mene, ja sam u početku došao, isto sam se malo, da kažeš, pogubio sam se, ali eto, mislim da je to sve normalno, jer je sve novo, pogotovo kad dođeš eto, u te azijske zemlje, ja sam prvi put ovde, ali stvarno mi je sad, tako da stvarno mi mogu da ostanem ovde eto, duže vreme, jer mi je stvarno, sve ljudi su neverovatni, to ja ne mogu da opišem, koliko su ljubazni, koliko hoće da sve, da ti pomognu i stvarno sam, eto, ne mogu da kažem da bi rekao neku zamerku, naravno, mogu bi da kažem zamerku da su moji tu, lupam, da su mi bliže, razumeš, je devojka da mi je non stop tu i da su svi tu oko mene, kao što sam kad sam u Partizanu, svi su ti tu, jedino da kažeš da bi to mogo da promenim, to bi promenio, inače drugo nešto, stvarno mi je sve ono što se kaže potaman. Fali li ti tenzija koja je kod nas 24/7, 365 dana u godinu? Pa pazi, fali mi, ali generalno ja iskreno mislim da je to do igrača. Gde god ti igrao, ti možeš, ako sam sebi napraviš u glavi da imaš pritisak, ti ćeš da ga napraviš. Ali ja ovde stvarno, ja sam takav ceo život, ja ne znam, ja protiv koga god da igram, ja imam pozitivnu tremu. Gde god, ja sam ovde došao da lupam, da kažeš, igraš protiv nekog manjeg kluba i sad kao ono, baš te briga kako odigraš, pa šta bude. To je jednostavno do čoveka, ja nisam, na primjer, takav, ja to ne umem. Možda sam pokušavao po neki put da izađem u utakmicu da kažem, baš me briga, sad ću da odradim, čisto da je odradim, ali ja to jednostavno ne mogu, kad dođe 2, 3, 4 sata, kad utakmicu jednostavno se znojiš, se nekakva pozitivna trema, jednostavno ja sam. To je tako, ali naravno u Partizanu je još veća, još veći pritisak i sve, ali to opet sve do igrača, da li možeš sa tim da se nosiš ili ne. Pričala sam sa Đoletom Ivanovićem, ideja je da sa njim razgovaramo sledeće nedelje i znamo da je on stvarno savršeno se snašao u Olimpiji i u Slovenačkoj ligi, jer kaže, Biđi, fali mi Partizan. Jel tebi fali Partizan? Jeste, to je sve, ja to često pominjem, bukvalno sa svima kad pričam, jednostavno to ti uđe u srce, bukvalno pre neki dan kad sam gledao kad je Holander pričao sa Popom, kad vidim onaj krevet gde sam ja spavao, nešto se javi se u tebi, onako ti je baš ti je drago, jer stvarno ja sam 3 i jače godine bio, ja sam više spavao tu nego kući bilo gde, tako da... Jel bilo ono šta ti radiš u mom krevetu, kao u crtaču?
Znači, to je bilo ono, tako da stvarno sam, svaki put to ne može da, to sećanje ne može da, da izbledi nikad i to je jednostavno nešto posebno. To sad, da pričamo, mi sad, ne znam, da bih ja sad nešto, da bi u stvari neko pričao za mene, kao vidi on sad kao Partizanu, ovo ono kao, ali to je stvarno tako, to dok čovjek ne doživi, to ne može da zna i razumem Đoleta kad kaže da mu nedostaje Partizan, to je stvarno tako, to nije laž sad kao, no dostavi Partizan, čisto zbog navijača, da navijači vide kao, nego to je jednostavno tako, to ne možeš ti da slažeš, možeš da lažeš sebe, ali to je stvarno tako. Reci mi, jel pratiš Partizan i u kojoj meri sada više nego kad si bio konkretno igrač, jer kada si igrač imate toliko obaveza da čak i neke stvari koje su vam bile obavezne što se tiče promocija, PR-a i marketinga u tom trenutku je joj, ajde me malo ostavi na miru. Kako sada iz te perspektive gledaš na taj prošli period i na to što ste morali? Pa dobro, to je... Jel ti je drago sad što si učestvovao, prosto? Naravno da jeste, možda mi je sad i krivo što nisam više. Tako da to je stvarno lepo kada vi sad, eto, pa posle 3, 4, 5 godina opet kad ukucate na Google-u tu neku vest, tu uvek će da izađe to nešto što ste nekad uradili i što ste dali neki intervju. Tako da to je stvarno lepo i ovaj, još jedno kažem, možda sam trebao to više da radim, ali eto, ja možda nisam ni hteo tad kad sam bio da se toliko eksponiram, ali opet to je sve, to je deo, to je isto ko što ti moraš da igraš, ko što ti moraš da igraš fudbal, ko što moraš, ko što si plaćen za to, tako si isto i ugovor ti isto piše da isto moraš i sa medijima da sarađuješ i da sve to normalno. Tako da, naravno, nedostaje mi sve što eto, što me veže me za Partizan ceo život, tako da... Imam ovde baš dosta majica tih navijačkih, tako da po neki put se zadesi u karantinu sa Sparinom cimer i ovaj, i obuče to i on kaže... Je li ima noćne more, reci mi tad? Tako da po neki put, eto, to je jednostavno, nije to sad ja da kao da obučem, nego to ti je stvarno kao što on voli Zvezdu, tako ja volim Partizan, to je prirodno normalno, tako da, eto... Kako je izgledao taj derbi? Ovaj poslednjima dočekuju na sada 25. maja finale Kupa? Pa, mi smo poslednji derbi gledali samo za drugo poluvreme. Zato što smo baš imali, obično sad kad je toplo imamo malo uveč imamo kasnije treninge, tako da nismo zadnji, poslednji derbi nismo odgledali prvo poluvreme, samo drugo. I ovaj, naravno, uvek je tu bilo peckanja i bukvalno smo, telefon nam je bio bukvalno pored terena i ovaj, javljali su nam kad bude promena rezultata, tako da stvarno se trudim, imam dosta ovaj slobodnog vremena i non stop sam na tabletu, gledam ovaj, tako da i pratim i sve naše ove igrače i Đoleta i sve stavim, obeležim gde ko igra i uvek pratim, stvarno imam dosta slobodnog vremena i mogu da ispratim sad sve ovaj, što se kaže, svaku vest i Partizan, sve. Šta radiš u to slobodno vreme? Znamo da si upisao i fakultet, dokle si sa tim došao, jel sada malo učiš? To sad sve ide online. Ja nisam očekivao, iskreno nisam znao da ću ja da završim ovde, ovaj, tako da je, imam da kažeš neke online časove. Trudim se koliko mogu, imam stvarno dosta vremena, ujutro eto ustanem, doručkujem sad, na primjer, kad sam sam, kad mi nije ovaj, devojka tu, ustanem, doručkujem, odem negde na kafu, tako sad eto, imam dosta stvarno njih koji eto, funkcioniš isto kao ja, popodne, eto, sad negde, koliko pe sad je, 2 sata, 3, ovaj, odem u teretanu, obavezno, to mi je onako, ne znam, ne radim ja sad ništa, nešto sad specijalno, ali eto, neke vežbice koje mi znače, odradim teretanu, dođem malo odmorim, tako pogledam neke filmove, pre trening uveče isto, ode malo na kafu i na trening i tako, namestiš glas zašto si tu i to je to, eto, a kad mi je Neda tu, kad mi je gači, onda mislim, malo prošetamo, idemo prošetamo do drugog grada, eto, idemo do Džete, do Rijada, tako da, okej, stvarno je, stvarno ono,
nije mi problem, uvek nađem neku zanimaciju, tako da... Neda se vratila u Beograd, ali ti si za naš Uskrs, boga mi, ono što smo videli na Instagramu, savršeno farbu uskršnja jaja, lukovina, pa sam te pitala šta si našao, ono, peršun, je li tako? Boga mi, potrudio da. Si se. Pa jeste, ona se vratila u BG, ako je htela da dođe, da ostane ovde, ja sam rekao, sad je stvarno ovde malo, što se tiče, kad je Ramazan, onda preko dana ništa ne radi. Jer oni ne jedu preko dana, spavaju. Jel me čuješ? Čujem te, da, nego neko nam kuca koji sam pomislio da nije ostoja. Znaš da on ima te... Preko dana verovatno spavaju jer ne jedu i tek prvi obrok im je uveče u pola sedam. U pola osam, da. Tako da oni zamene noć za dan. Da, oni zamene ovaj noć za dan i... Baš iz tog razloga nisam ih dao da dođe ovde, zato što preko dana baš nema ni... A ja sebi, na primjer, mogu dan da isplaniram, odem u teretanu, malo plivam, gledam filmove i ovo ono, tako da nisam hteo, a ja svakako dolazim ovaj, za manje možda od mesec dana, tako da mnogo je zezuto kad je Ramazan ovde, pogotovo preko dana kad ne radi ništa, tek uveča, ja uveč idem na trening, tako da bi, bukvalno bi non stop bila, ono... Sama, tako da... Tiče jaja, ja sam, eto, znam dosta toga da radim, ali samo kad hoću, ali eto, znam svašta nešto, da umesim hleb i svašta nešto, i eto, prvi put sam probao da se kaže, da na domaći način, da čisto da obeležim, nek stoje tu 7-8-10 jaja, što se kaže, u toj lukovini, ovaj, našao sam u tom marketu neke te travke i... Baš sam lagano uradio, bukvalno za pola sata sam to završio, sam sebe sam iznenadio jer sam prvi put to radio, tako da meni je drago, pogotovo kad je tako neki veliki praznik da obeležim tako na taj način i eto. Svaka čast. Još dve stvari, pošto polako moramo mi da idemo na konferenciju o štampu, kod nas je naši sam sat unazad. Evo, pomenuo si teretanu, tonus mora da se održi, jer bio si na Maldivima, to je blizu, je relativno. Mislim, ja sam malo šalio. Tih 7 dana koliko sam bio, bio sam bez teretana. Znači, bez teretana. A, dobro, da se zna. Kad idem da se odmaram, onda idem da se odmaram. Kad idem da se odmaram, onda se odmaram. Tako da nisam očekivao da ću da odem na Maldive, iako mi je stvarno blizu, za 3 sata sam ovaj, malo više sam na Maldivima, tako da teo sam dođem kući, vidio sam da je bilo loše vreme i samo sam, ovaj, eto, okrenuo sam, što se kaže, kursi. Odmorio sam lepo i eto sad sam stvarno spreman, što se kaže, za četiri utakmice imamo pauzu opet od mesec dana. Stvarno? Tako da, eto. Moram samo se vratiti na Ramazan, pošto si rekao da su oni tu obrnuli, što je nekako i normalno dan za noć. Jel si video kada je Suma ušao u 70. minutu, kad mu je Zeka dao čokoladicu, pošto je tad bilo taman 7:30, a i Suma... Ispratio sam, da. Svi se pitali šta mu je dao to, da li je taktika ili nešto, ali... Mislili smo da je pojao papir s taktikom, znaš, kod nas je sve moguće, da ne baci, da ne jedi protivnički igrač. Pa dobro, to je normalno, izuzetno, pogotovo za njih, to je veoma teško, zato što, eto, ne jedete ceo dan, još neko ako stvarno ne spava taj dan, da ne jedete i da ne pijete vodu, to je stvarno izuzetno teško, ali kao poštujem svačiju veru, kao što poštujem našu, tako poštujem njihovu, eto. To je sve do ljudi kako... Da. 25. je finale kupa. Kod nas se mnogo toga izdešavalo, uvek je turbulentno Partizanu, prosto tako je, ali uvek se nekako konsolidujemo i stisnemo redove. Šta ti misliš? Pa, uvek isto mislim, stvarno bih voleo, ja sam očekivao i ovaj poslednji derbi isto da Partiza, stvarno sam imao neki dobar osjećaj, ali eto, nažalost, to se me prevario da će da dobije Partizan i da eto bude zanimljivije, međutim nije, ali opet ima eto taj popravni 25. pogotovo za trofe i tako da mi smo ih već dobili tamo, bukvalno na finale kupa je bilo kad je Ostoja dao gol. Kada je otišao do juga i zaboravio da se vrati na teren. Se sećaš? Da, ostavio me samo na cedilu. Tako da, zašto je ne i sad, mislim da je, eto, možda još veća draž što se igra tamo opet i što opet može da se pobedi, da se digne pehar
baš na njihovom stadionu, tako da ja se nadam eto da pored svega ovoga što čitam i šta se sve dešava, ne bih to da komentarišem, ali eto znam eto i igrače i sve, tako da mislim da eto nadam se da ćemo uzeti taj trofej još jednom i naravno ispratit ću i tu utakmicu, tako da eto. Da. Mislim da razgovaramo već neki 40-ak minuta, mogli bismo još pa barem pola sata, međutim, što se kaže, obavezno su tu, 14.30 je online konferencija za štampu, jako će se ovaj intervju u suštini emitovati posle tvog derbija. Mi ti držimo palčeve, obećaj nam da kada budeš došao u Beograd, da se ponovo svi ovako vidimo, da ponovo razgovaramo uživo, da hoće se završiti naša sezona kad se ti vratiš ili je to taj negde period? Pa baš je tu negde, 25. je finale kupa, ja mislim da završavam 28. 9. do 30. sigurno. Dobro, znači ali, nećeš uhvatiti, ali... Da, ja ću svakako biti na pauzi, možda vi ćete da krenete, ja mislim, i pre mene, da. Tako da vidjet ćemo se sigurno, ja ću doći, ja sam hteo i sad da dođem, ali nisam hteo baš zbog korone i zbog svega toga, tako da, ali nadam se, eto, kad budem došao, doći ću sigurno. Želim ti puno sreće, naravno kao i svi tvoji bivši saigrači, pre svega drugari, da pobediš u derbiju, tu su super premije, čula sam posle svake utakmice, nema nikakve motivacije u tom smislu, ja ću im preneti sada pozdrave, a ti nas prati kao i uvek i znaš kako kažemo napred Partizan do pobede. Važi, hvala i vama i veliki pozdrav eto za sve vas tu, za moju porodicu, drugu, tako da eto još jednom hvala i čujemo se svako dobro. Važi, hvala Nemanja. Ćao.